Koji je danas dan? Moj rođendan. A, čestitamo rođendan. Hvala, hvala. A koji je još dan, datumski? Subota, Danas je 14. 14.4.2018. Mi smo na Lišćem jarku, jel? Sportskom aerodromu. Spremamo se da skočimo tandem skok. Idemo da skočimo tandem skok. Da. Dobro. Sa mojim sestrićem. Nikola, dođi vamo. Ćao. Ovo mu je rođendanski poklon, a ujedno i meni rođendanski poklon. Dobro. Dobar dan, kako ste? Sjajno, nikad bolje. Kako su vam očekivanja ovako? Vrhunski. Očekujemo Samo najbolje. lud provod. Dobro. Da cičimo, vrištimo. Skačemo za 18. rođendan. Da, za 18. a njen... 44. A tetka 44. I to baš danas. A tetka časti jedan i drugi skok. Pa da. Tako je. Znači, te uživati da ćemo biti lepo. Kako je Miro? Pogled je predivan. Kako je u srcu, u duši? Pa malo me puca adrenalin. Razmišljam kako ću biti kad iskočim. Još bolje se nadam. Ja se Adrenalin je dobar. Mali koračić. Kreštajmo sada. Pozdravimo neko. Nina, ćao, evo mame u autu. Ovo je bilo fenomenalno! Uđi, slobodno, nek više, uživaj. Ljudi moji, ovo je strava! Jo, kako je dobro je! Ekstra! Samo to. Ekstra! Cica, ovo moraš da probaš, mnogo je dobro! Ekstra! Samo ekstra. Joj! Jel može da se poredi ovo s nečim? Ne može, veruj mi da ne može. Ni s čim. Stvarno je strava. Dobro. Nadam se ispuniti očekivanja. Jeste. Možda ustanete. Jeste. Opa! Uhu! Nas su uživali da je bilo lepo. Odlično, Da sam bio preporuka. dobar. Odličan. Vidimo se. Preporuka za sve. Važi, čao. Ćao!